Boris, stiglo je pitanje za tebe i mene, da li su nas kao male ljuljali u kolevci ili u gnezdu? Zbog noseva naših, mislim, baš je duhovit taj čovek. Evo, malo, usmem se u sebi. Ne bi se imao ništa, nikakav problem sa svojim nosom, dok mi neko nije skrenuo pažnju kad sam pustio brkove da ličim na tebe. Onda sam ozbiljno počeo da razmišljam o plastičnoj hirurgiji. Pošto nisam obrio brkove. Šta da? Ja isto puštam brkove da me zovu brka, pa to je ta forma. Ok, kratak biter Twitter za sve vas, za Borisa. To je ono šta mi na mrežama pro... Sad, evo ti pročitaj sam, dodajte mu. Tamo, ovo je pa stoje moj najnoviji telefon, S6. Da, kako ne. A smeju da se spominju brendovi sad. Dakle, Diesel, Converse, D-Squared... Ok. Ovo je Boris Triv... Daniel Blago, ja znam ovo, nekar Leušin paćenik. Ovo je Boris... Ajde. Ja samo nisam dugo vidio, zato što mene svi vole, ostali su blokirani. Ovaj Boris Trivan je toliko ružan da je ogledalo vrišti od straha kad se ogleda u njemu. Ne, Mića, ja sam toliko ružan da nemam ogledalo. Dajte mi dalje. Pazite, mislim, ja ću se potruditi. Ovo je nešto iole blago. Anđelka. Meni Anđelka Prpić neviđeni car. A bili bi mi i carica da više liči na ženu. Mislim, možete u ponašanju, verujem da je... Možete pomešao sa... Da je mislio na fizičku. Ne, ja mislim da je mislio da još uvijek ličim na devojčicu, na devojčurak, razumeš? Koje? I pretpostavljam da je to upit. Sofija, tvoje blago erotska, blago, blago, ali pazi, birali smo najfiniju. Ako hoćeš tu reč, predefiniši. Kakve oči ima ova Sofija Rajović, drugo joj i ne treba. Kako oko? Pa imam oči još uvek. Mislili su na grudi, pa jednina od grudi, kao druga ti ne treba. Ja baš da ovo sad ne mogu, šta god sad da kažem. Ne, ajmo da. Ovo je moment kad treba prosto se nastaviti. Tako je, stop.